4 sata. Winner! Smo u klubu Viner, Novi Sad, dakle postoji Beogradski Viner, ovo je Novosadski. Možete li mi reći ukratko o klubu, kada je osnovan i tako, koje uzrasti postoji u klubu? Klub je osnovan decembra 2006. godine. Krenuli su dosta ambiciozno, imali su i ženskih ekipa, pionirskih, juniorskih. Veći naglasak je bio na ženskom tenisu. Sada se to polako menja situacija, ima i dečaka i devojčica. Krećemo polako, evo sad će biti treća godina kako smo Ivan Surlić i ja u ovom klubu. Krećemo polako sa trenažnim radom. Nažalost, sve što se dešava u društvu nam ne ide na ruku, ali ne damo se, trudimo se da bude što više dece. Radimo da baš vole i tako da se lepo radi. Da. Pa, trudimo se da radimo po programu Evolve 9, 10S program koji je kod nas zaživeo, zahvaljujući Teniskom savezu Srbije, Majku Barelu, koji se obavezao da ovaj program uključi ovde, da ga inkorporira. Tako da krećemo polako, treba vremena da se to sve razvije, ne ide preko noći. Samo da pitam još o infrastrukturi, vidim da postoji lepa hala, znači tokom cele zime imate dobre uslove za rad. Zime imamo odlične uslove, nažalost hala je jako dobra, nažalost ima samo jedan teren. Koliko je interesovanje za ove uslove, tako da je hala puna preko zime. Leti nam dobro dođe u slučaju da padne kiša, uđemo unutra, tako da trenažni rad objektivno ne trpi. Jako redko se trenuje zbog lošeg vremena. Da, to je bitno. Da. Pa bitan kontinuitet je pre svega važan. Planirate da deca počnu da se takmiče uskoro? Da, počinjamo. Većina dece ovde je 6 godina. Predškolski nisu mogli svi ni da dođu zbog obaveza roditelja, mnogo više dece inače ima. Planiramo od iduće godine da krenu polako, mi sad još ovde igramo sa njima. Znači sad mogu da se takmiče i drugi, ali onda kreću Vinerovci. Onda kreću Vinerovci pa ćemo da vidimo šta će da bude. Trudimo se da to bude onako kako treba. Nema puno ni obećavanja, nema ništa. Da, nego da oni i vole i da lepo napravimo. Osnovno je prvo osnovno je da ostane, prvo da zavole sport, da ostane u sportu. A šta će ko dalje napraviti o tom potom? To ima vremena za to. Hvala puno i svesno. Hvala i vama. Pričamo sa sestrama Minom i Anđelom. Prvo da vas pitam, koliko dugo već trenirate? Mina?
Dve godine. Anđela, ja tek 5-6 meseci. Aha. I zašto vam se dopada tenis? I zašto volite baš tenis? Ima da, meni se dopada zato što ima backhand, forehand, trčanja i tako. Aha, znači baš različite stvari. Da. Aha. Meni se sviđa što se stalno takmičimo i imamo razne aktivnosti i uvek kad dođem kući onako sam uvek spremna za nešto drugo. Aha, znači različite stvari. E, reci mi šta najviše voliš na treninzima od nekih vežbi i tako to? Ili da li voliš kad se takmičite, kako? Pa da, najviše volim kad se takmičimo, zato što uvek nekako se najviše potrudimo ako se takmičimo. Isto, za neku tako nagradu. E, recite mi, da li imate nekog omiljenog tenisera? Ja, Novak Đoković. Niko drugi? Niko, samo Novak. Neke teniserke, nešto? Meni je Novak Đoković i Neda. Da. Neda, ko je Neda? Neda. Nina. Pa Neda je juče bila u Hanju. Aha, dobro. Dan, to je neka tenisarka koja nije baš toliko poznata, ali tebi se svidjela kako igra, dobro. E, i poslednje pitanje, kad ćete početi da se takmičite? Pa to kad treneri odluče, kad misle da smo spremni. Aha, znači, vjerovatno uskoro. Da. Vladi, hvala. Ćao, kamer!